Pa dobar dan svima. Dobrodošli u Naučno-tehnološki park i najpre drago mi je da vidim veliki broj nekih novih lica. Ja ću se potruditi, s obzirom da je tema aktuelna, da vodim ovaj razgovor na jedan način iz neke perspektive ko se ne razume baš suštinski u veštačku inteligenciju, već više on prati šta se to dešava na našoj sceni. Koncipirat ćemo događaj u 3 dela. Ovo će da traje nekih 20 minuta razgovor nas dvojice. Nakon toga će Borislav Bora Agapijev, naš današnji gost, održati vam prezentaciju i on će vam mnogo više reći o onome čime se on bavio i šta je to veštačka inteligencija, odnosno koji su pravci u kojima će se razvijati, a nakon toga nadamo se da će to biti najduži deo je obezbeđen za vas, odnosno za vaša pitanja. Dobar dan. Dobar dan, hvala puno na ovom pozivu i izvanrednoj prilici da popričamo na ovu temu koja je meni uvek me oduševljavala i fascinirala, a posebno ovde u Srbiji sa publikom veoma zainteresovan. Ovo je zaista velika prilika i hvala još jednom na dobrodošlicu. Hvala vama što ste došli, pa ajmo onda da krenemo od početka. Vi ste rođeni u Beogradu? Jesam, rođen sam u Beogradu. 61. meni deluje da to nije toliko daleko, ali sad već jeste. Tamo sam odrastao i celo detinjstvo, završio sam Elektrotehnički fakultet u Beogradu, ali već se 85. otišao u Ameriku na doktorat. 92. ste doktorirali i počinjete da radite u Intelu. Jeste, kad sam otišao, ja sam završio elektrotehniku, elektroniku, ali moj doktorat je bio potpuno drugačiji. Znači, to je tipična tema i u Americi to vrlo često, da ljudi stalno se prebacuju iz polja u polja. Recimo, moja doktorska teza nije imala nikakve veze ni sa čime sa Elektrotehničkim fakultetom, a onda kad sam počeo radim u Intelu, to opet nije imalo nikakve veze ni sa jednim ni sa drugim. Ali je bilo strahovito interesantno, to je bilo razvoj mikroprocesora, dizajn, i posle prve 2 godine mi smo radili u razvojnom timu koji je bio ogroman. To je bio prvi tim koji je napravio superskalarni out of order, takozvani P6 Pentium Pro mikroprocesor. Kad smo to završili, onda smo osnovali, ja i još par ljudi, moj šef tada, prvu istraživačku laboratoriju za CAD istraživanje u Intelu, tako da to su interni tulovi koji se koriste za dizajn mikroprocesora. Dakle, cijela ta epizoda je bila veoma fascinantna tih 8 godina za mene. Mnogo sam naučio. Nekako 90. vezujemo mi ovde u ovim prostorima za jedan kontekst, ali utisak je da se u svetu, to su godine kada su se tehnologije vezane za računare najbrže razvijale. Da li je to tačno, a sad možda krećemo neko potpuno novo ubrzanje? Jeste, bio je taj skok. To se desilo 94. kad je krenuo internet, onda 95. kad je Netscape izašao na berzu, što je bio veliki šok, pošto niko nije verao da će ipak tako jedna nove tehnologije, ceo taj segment da se odjednom toliko održi na berzu. Onda su počeli da se pojavljuju desetine kompanija, tada su krenuli Yahoo, eBay, Amazon je osnovan tada. 98. malo kasnije posle toga krenuo je Google. Google je krenuo u drugom talasu, tako da je taj dinamizam i to je sve bilo veoma fascinantno. Naravno, to je bilo malo preterano, zato to sad znamo gledajući unazad, to je bio čuveni dot-com bubble, koji je, da kažemo, prsnuo 2000. Baš te 2000. ako sam ja dobro računao, vi krećete u preduzetnički, uslovno rečeno, start-up danas, ali tada je, dobro, mislim da termin nije bio toliko poznat. Ali hoću još jednom da se vratim, zašto je nama ovdje bitno. Danas u NTP-u imamo 43 kompanije osnivača iz Srbije koji ovde rade. Vi ste krenuli odavde, otišli ste u Ameriku i onda ste krenuli, stekli neko iskustvo u multinacionalnoj kompaniji. Koliko je vama značilo rad u takvoj multinacionalnoj kompaniji za vaš dalji, na kraju krajeva za vašu odluku da izađete i da krenete u osnivanje vaše prve kompanije, VAST? Tako je. Da, to je odlično pitanje i ključna poenta, ključna stvar. Iako to nije bilo direktno vezano, pošto osnivanje kompanije i rad sa startupima je potpuno drugačije od rada u kompaniji kao što je Intel ili čak i Google i Microsoft, to su dve maltene potpuno dijametralno suprotne stvari, ali ipak se čovjek nauči gomili stvari, disciplini, fokusu, biznisu,
finansiranju, kako ceo taj sistem radi, tako da sve to kad se sklopi bude veoma interesantno. Mada ono što jeste kad sam donao odluku 2000. perfektan moj tajming, baš kad je bio početak ovoga, ali sve je bilo u redu, onda sam rekao da se zaokruži ovo i da krenem sad moju ličnu kompaniju, da ja budem founder i osnivač i onda je to potpuno novo iskustvo i time počinje cijela priča. To je potpuno fascinantno zbog toga što toliko nije bilo poznato tada na našim prostorima, a sad već ima priličan broj naših uspešnih startupa i velikih, ima ih značajan broj takozvanih uspešnih exita, to su akvizicije naših kompanija gde su veliki igrači to prepoznali i time napravili validaciju tog uspeha, tako to je jedan od načina. Još uvek nijedna naša kompanija nije recimo izašla na njujoršku berzu, mada znam ljude koji imaju planove za to. Tako da sledećih, verovali ne, tako da do sledećih godinu dve, pa ćemo da vidimo. Vas ste osnovali 2000. godine, 2005. prva serija. Tako je. Mislim i za to vreme je to veliki uspeh. Jel možete nešto da nam kažete vezano za vas i za vaše iskustvo povlačenja prve serije? Ja sam razumeo da ste vi 2021. Potpuno prodali kompaniju. Ajmo nešto čisto da čujemo generalno kako je to išlo. Da, to je obično poenta. Dakle, kad sam ja krenuo 2000. prvu godinu, pošto sam sve počinio od početka, cijela ta priča je bila veoma nova i čudna za mene. Dakle, nisam znao kako se pristupa investitorima, to sam sve morao da se učim sam. Naravno, to sam plaćao svojim vremenom i kapitalom. Imao sam prilično dosta sreće, nadam se nešto i pameti od opcije koje se dobio od Intela, ali prve 2-3 godine sam se učio procesu kako se pristupa investitorima, kako sam koristim svoj kapital, kako radi taj biznis. Tako da mi je trebalo prije 3-4 godine da uđem u tu priču i da se upoznam sa uspešnim venture kapitalistima, to su profesionalni investitori koji se bave isključivo ulaganjem u startate mlade kompanije iz srca Silikonske doline i to je bilo 2005. Upoznao sam se tada sa jednim od tih investitora koji je sada vrlo poznat, možda se čuje za njega, zove se Naval Ravikant. On je sad jedan od najpoznatijih angel investitora na svetu, osnova angel listu i sve te stvari. On je bio sa mnom u toj prvoj kompaniji. I ono što je bilo fascinantno tada, kad se upoznao s njim, tada smo imali kao prvi produkt Vasta, to je u stvari bio najveći pretraživač vertikalni, fokusiran na određenu vertikalu, to su bila tada kola, pošto automobili su uvijek bile moja životna pasija, tako da su napravili najbolji pretraživač za kola na svetu tada i za Ameriku. I onda je čovjek on bio potpuno šokiran kako je to moguće, kako smo mi to uspeli da uradimo. Onda kad smo mi rekao, kaže, odakle tebi ljudi, ti nemaš inženjere u Silikonskoj dolini? Što rekao, to su inženjeri iz Srbije. On je rekao, gde je to Srbija, šta je to Srbija? Tako da je ta priča bila veoma interesantna i to je mene također fasciniralo koliko su oni bili iznenađeni da postoje takve stvari koje mogu da se tada, to je bilo 2004. 2005. da se naprave negde na svetskom nivou izvan Silikonske doline. Na potpuno drugačiji način, to oni nikad nisu verovali. Da, pričamo o potpuno drugom vremenu, internet nije bio na ovom nivou, tako da je potpuno drugačiji kontekst. Sad nekako moja ova inteligencija prirodna nameće mi to da ste vi tad upoznali osnivače, stekli neku reputaciju i krećete u Vaud, je li tako? Tako je. Koji ima prvu seriju, drugu seriju, na kraju ga Microsoft, odnosno Facebook ga kupuje, a Google kupuje IP. Ja sad nešto kao znam, ali recite nam vi... Da, to je bila fascinantna vrlo priča. Na prvi pogled je ovo malo čudno, čak i meni. Upravo smo dobili investiciju 2005. Sad ćemo godinama da radimo na tome. Međutim, odmah posle, u roku manje godinu dana, mene opet uvatila ta buba. Ovo je super, razvijamo biznis, dakle poslovne aspekte Vasta kompanije, međutim, mene je uvek kopkao te crv Google-a koji je ogromna monolitna kompanija koja želi da napravi, da koristi, da upravlja znanjem celog sveta, da napravimo mnogo više distribuisan sistem, tadašnji peer-to-peer, koji nije centralizovan. I zbog toga to sam pomenuo par investitora, uključujući i oni koji su investirali, oni su na moje iznenađenje to vrlo pozitivno delovali, reagovali na to i onda su govorili da
u roku od manje godinu dana osnujem još jednu kompaniju, tako izađem iz Vasta i osnujem kompaniju, to je Vaud. I Vaud je bio prepoznat kao ubica Googlea, uslovno rečeno. Pa prepoznat je možda malo jaka reč, međutim deklarisan. To smo rekli investitorima, bio je članak u Forbesu o tome. 90% ljudi je to delalo nevjerojatno, međutim, to u stvari nije bilo nevjerojatno. Čak i sada. Također, mi smo tada još 2008. tada je to bilo 7. i 8. govorili o privatnosti, kako je narušavanje privatnosti velika opasnost od suviše centralizovanih kompanija kao što su Google i Microsoft. Tada su 98% ljudi pričali ne, venture kapitalisti, investitori, pa jeste, ali to nije bitno, svi veruju u Google, oni su nam dobromarni. Sad se to pokazalo da to nije tako da su mi bili 10 godina rano. Ali sve što smo uradili, to se ostvarilo. Imali smo 2 serije, seriju A i seriju B. Ceo tim je bio, u svim mojim kompanijama, to je inače bio drugi light motiv, glavna stvar za mene, ja sam bio glavni osnivač i jedini, a sav inženjering i razvoj je bio uvek u Srbiji, isključivo. Dakle, to sve je bila američke kompanije, fokusirano na američko tržište, a sav razvoj inženjering je bio u Srbiji. I to su svi oni znali, to je se ispostavilo da radi izvanredno. Kad smo dobili ponudu, kad smo htjeli napravimo seriju C, dobili su ponudu od Facebooka, njima se svideo i naš tim, i ideja, i sve to, i onda su to prihvatili. A Google je kupio patent, je li tako? Tako je, to je bila interesantna priča. Dakle, Facebook je preuzeo sve to, međutim, rekli su, nas posebno patente ne interesuju, maltene, vi možete radite što hoćete sa time. Rekli su da moramo da im damo defazivnu licencu, tako niko ne može da ih tuži, dali su čak neku kompenzaciju. Međutim, mi smo onda rekli, u stvari da, onako malo, da kažemo, rekli smo da glavni fondacioni patent za Vaud, koji sam ja napisao, u stvari je poboljšanje Google-ov fondacionog PageRank patenta, tako da su mi onda ušli u pregovore, priču sa Google-om, da u stvari Google koristi našu intelektualnu svojinu. Naravno, Google je to kategorički odbio, ali sve što mogu da kažem, pošto ne mogu da ulazim u detalje, taj deal je uvijek bio tajnije, da smo se dogovorili. Sad, ovo je i uvod u temu veštačke inteligencije. Jeste. Vaš Vaud je imao neke osnove ili neke naredne kompanije koje ste... To je dobro pitanje. U stvari nije, mada je od toga trebalo da ima. Da sam onda znao bar deo onoga što sam znam, priča je bila mnogo drugačija. Ali to je tako uvek u životu, tako da sa te strane Vaud u stvari nije. Bio je potpuno distribuisan, ali koristio je sadašnju legacy tehnologiju koja je indeksiranje, kao što koristi Google. I tako dalje. Rankiranje je također bilo, sistem rankiranja je bio prilično sličan kao što koristimo sada, kao što ste vidite u Kagiju. Ali ostala tehnologija nije bio baziran na vektorima, na klasičnom indeksiranju i tako dalje. Tako da je veštačka inteligencija počela kasnije, a to je posebno zbog toga što je cijela ova priča za veštačku inteligenciju krenula 2012. kad su se desila 2 velika događaja, 2 velika otkrića i onda je ceo svet i Amerika, svi se odjednom uletali u to. Ja. Očigledno za ceo svet i ljude u struci 2012. moj utisak da smo u 2022. uleteli u to kada smo prvi put čuli za ChatGPT. To je, da kažemo, druga verzija ili druga faza. Dakle, recimo, već još onda se zna, već godinama, na primjer, sve velike automobilske kompanije pričaju, počeši od Tesla i Elona Muska, pričaju o tome kako ćemo da uopšte ne moramo da vozimo, automobili će sami da nas voze. To se pokazalo kao suviše prerano. 2015. smo imali proboje, na primjer, kad je DeepMind kompanija koja je kupio Google, 50 vodećih istraživača u Oxfordu, kad su pokazali kako kompjuter može da pobedi ne samo u šahu, nego u kompleksnijoj igri kao što je Go. I to ne samo da može da pogodi, nego da sam sebe nauči kako se igra šah i onda da pobedi, što je stvarno delovalo i sada deluje nevjerojatno. Recite mi, sada pričamo, DeepMind je nešto možda nije mainstream tema, ChatGPT je mainstream tema, pre neki dan je izašla 4. Koliko jučer, prekjučer smo čuli da se kreće alfa fazu, da će moći da pretražuje internet, pluginovi. Koji je vaš pogled na chatbota? Znamo da je 3 imala 175 milijardi, za 4 nemamo broj parametara koje on uključuje. I sad jedno pitanje da poentiram, da li je možda u 4
negde provučena ili neki početci veštačke opšte inteligencije? Pa mislim da ne. Dakle, koliko se OpenAI, mada je to potpuno suprotno njihovoj imenu i misiji, navodno otvorene veštačke inteligencije, to znači OpenAI, oni su uvijek bili vrlo zatvoreni, tako da nisu mnogo rekli o GPT-4. Međutim, deluje kao inkrementalni produkt koji uopšte nije mnogo veći, nego je veći fokus bio da se doteraju stvari koje su ih ljudi kritikovali. Da ima halucinacije, priča o stvarima koji ne zna i tako dalje. To je sve urađeno vrlo parcijalno, još uvijek ima tih problema i tekako. A ta teza da je chat GPT u stvari opšta veštačka inteligencija je još uvijek vrlo diskutabilna. Tako da čak ni oni sami kažu, Sam Altman koji je direktor OpenAI u svom blogu, koji na njihovom blogu kaže da, pa da, nije to, mada bi on bi htio da se bar donekle shvati kao tako. Ali mi smo još vrlo daleko od toga. Drugi razlog zašto je to tako je, to ćemo malo da vidimo u prezentaciji, to je kad vidite kako tu u stvari radi fundamentalni pristup, kako sve to radi u stvari veoma jednostavno. To je taj language model koji kad čuje sve tako radi deluje maltene neverovatno da iz toga koji je jedan vrlo mehanički proces koji se stalno ponavlja jedno te isto da možda ispadne nešto što deluje kao nekakva inteligencija. Ja ću sada, da ne bismo više dužili ovaj deo, da vam postavim tri, možda malo, odnosno dva provokativna pitanja, više da zagrebemo temu, a posle verujem da će publika imati konkretnije pitanja. Prvo, vezano za otpuštanja u Silicijevskoj dolini, da li to stavljamo u kontekst rata i u kontekst rasta kamatnih stopa ili nešto što sam čuo relativno skoro, a zanimljivo je, da li je možda neko u Silicijevskoj dolini znao da će da se pojavi, odnosno da je veštačka inteligencija toliko uznapredovala da možda neće biti potrebe za tom količinom inženjera i programera? Ne, ovo srednje u stvari. Amerikanci su i američko društvo je, uključujući i tehničko, vrlo izolovano, tako da njih ne interesuju stvari koje su izvan Amerike. Tako, čak verovali ili ne, čak ni rat u Ukrajini veliki deo javnosti uopšte ne interesuje, a ono što ih interesuje to su unutrašnji tokovi američkog kapitala koji su direktno povezani sa time što radi Američka centralna banka, tako da situacija na tržištima je glavni faktor, ja bih rekao 90%, koja je dovela do pušenja u velikim kompanijama koje su još uvijek relativno malo. Ali je izvesno da se stvari menjaju i da će poslovi potpuno da budu, da li već za 3-4 godine ili 2 ili godinu dana pričamo o čoveku koji je, ne znam, direktor for GPT i jednostavno on treba da bude dovoljno pismen, da razume materiju i jednostavno da komunicira i sklapa ono što mu sad, na primjer, 5 juniora pomažu da radi. Pa to je tačno. Dakle, sa te strane to će da se promene, međutim, uvek ima i druga strana medalje. Dakle, ti, da kažemo, marginalni, jednostavni poslovi koji ljude mnogo ne interesujući da se izgube, ali kad pogledate, već sada se jasno vidi da bude masa poslova, recimo sad oni kažu, pojavit će se novi posao koji je prompt interpreter. To je čovek koji piše promptove za chat GPT. I to vam je posao, čime se bavite full time. A to imate konfiguratore, dizajnere i gomila druge stvari. Tako da, to uvek se dešava sa novim tehnologijama. Neke stvari se izgube, ali se pojavi gomila novih stvari, novih zanimanja koji na kraju ispada da ih ima mnogo više. Drugo pitanje, još možda provokativnije, jeste šta vi mislite, da li je singularitet moguć, da li ćemo ga doživjeti u narednih 5 godina. Kad pričamo o singularitetu, čisto da se razumemo, to je trenutak hipotetički u kome veštačka inteligencija počinje, da je toliko napredna da počinje sama sebe da razvija. To je Skynet i HAL 9000, tako da, ne, još smo mi veoma daleko od toga. Posebno kad vidite kako stvarno taj sistem radi, šta je u stvari language model koji je neverovatno konceptualno prosta stvar, tako da smo bilo koje to ideje još veoma daleko. Sad, ne znači da ne može da se desi, ali i vodeći svetski stručnjaci koji se direktno bave ovime, mislim da se svi slažemo. Dakle, uopšte nemamo nikakvu ideju kako bi moglo da se to uopšte i osmisli. Naprimjer, kako bi mogla da machine consciousness, dakle,
self-awareness, to je da mašina bude svesna same sebe. Ako sad pričate sa chat GPT-om, on je dosta isfilterisan, vi možete da ga pitate ko si ti, šta si ti, i on tu daje vrlo ograničene odgovore i jasno se vidi da on nema praktično nikakvu viziju o tome šta je on i da li je on svestan samog sebe. Dobro je da još nema. Slažem se, da. Za kraj pitao bih vas šta biste rekli sebi danas iz ove perspektive, mladom sebi koji je tek na početku karijere? Da, to je odlično pitanje. Rekao bi mu samo napred, rekao bi mu da nema ništa da se uzbuđuješ u vezi. To je inače generalni savjet posebno za publiku ovde. Što se tiče kapitala i novca, većina ljudi, ja sam na početku karijere, imaju taj grč. Da li ću uspjeti to uradim, da li ima neki problem, šta je da ako ne uspem i tako dalje. Ne. Para na svetu ima mnogo i sa te strane samo ako tražite, verovali ne, mnogo više ljudi nego što mislite bit će spremno da vam ponudi kapital, ali samo da im predložite nešto novo i interesantno. Dakle, ne treba da bude nikakva inhibicija što se tiče toga. To je bilo jedno od mojih glavnih otkrića na početku karijere, koliko je to u stvari slučaj. I potpuno suprotno onome što sam ja i još uvijek većina ljudi misli. Hvala vam. Ništa, završavam ovaj deo. Sada je pozornica vaša. Hvala. Hvala.